Ja to ja ovo vama ispričam, pa ako ikako možete da mi odgledite ovo za septembar, jel? Dobro, ljudi smo, jel tako? Nismo na budžetu. Molim? Da. Pa kažem, ljudi smo, nismo budžetari. Aha. Jel može? Dobro, otiđite u dekana, samo recite da vam odgode za septembar. Znači može? Može. Ali nemojte misliti da ja nisam spremio sve ovo što je trebalo.